sredu 25. maja na gradskom stadionu u Užicu sa početkom u 17 sati i Kipra. Selektor fudbalske reprezentacije Srbije, gospodin Slavoljub Muslin, divac naše zemlje, gospodin Nemanja Matić, su vaši naši gosti na ovom. Pa, proveli smo prvi trening, upoznali se malo, ako tako mogu da kažem, objasnio sam igračima šta ću tražiti od njih, šta ćemo da menjamo u našoj igri. Prvi trening smo odradili i raduje me ta želja njihova da prihvate to novo. Znam da neće biti lako jer to je nešto novo za njih, ali oni su igrači visokog nivoa i očekujemo od njih da se prilagode novim zahtevima. Što se tiče nekih posebnih problema nema, svi su orni za tu utakmicu. Imaju želju, osjećam kod njih želju da igraju, da pobede, da ispune te moje zadatke. Danas ćemo odraditi drugi trening, mnogo je brzo došla ova prva utakmica, ali šta da radimo, to je posao selektora da brzo radi i da brzo sprema ekipu, tako da je očekujem sa moje strane da sigurno će biti angažovano, da će svi dati 100% svojih mogućnosti, iako je kraj sezone, iako su malo i umorni svi, osjećamo to, ali vidio sam, kažem, juče na treningu i danas vidim veliku želju da krenemo napred. Imam sličan odgovor kao i selektor. Ovo nam je drugi dan da smo zajedno. Što se tiče jučerašnjeg treninga, selektor je pokušao da nam objasni otprilike šta on traži od nas, šta traži od svakog igrača na svojoj poziciji, tako da imamo još danas da pokušamo što više da uradimo, se pripremimo za tu utakmicu sutra. Što se tiče same atmosfere između igrača i stručnog štaba, mislim da je za ova dva dana što smo zajedno da je super, tako da sve ovo ostalo mislim isto kao i naš selektor. Pa, nemojte da otkrivamo ni protivnicima, vidjet ćete sutra, mi to spremamo, ja sam odlučio, sad je na nama da se, na igračima da se prilagode što pre, vidjet ćete sutra, tako tu nova je formacija, imat ćemo više napadača, svakako, ja mislim da je to formacija koja će nam dozvoliti, zato ćemo i pokušati da je odigramo, koja daje više mogućnosti da damo više golova, a da budemo efikasniji i u odbrani. Znate kako, nama je vrlo nezgodno, videli smo danas, mi ne funkcionišemo kao jedna ekipa koja se sprema za prvenstvo, da imamo dva meseca priprema, u tom slučaju bi sigurno došao u Zlatibor u obzir, ali s obzirom da se mi pripremamo 7 dana i da igramo dve utakmice u 10 dana, nemamo mnogo vremena da idemo na neke pripreme tako duže, a drugo mi u Staroj Pazovi imamo naš centar koji je izvanredan, koji je jedan od najboljih koje sam ja video za pripreme reprezentacije, tako da nećemo sigurno se pripremati van našeg centra u Pazovi za kvalifikacione utakmice. Znate li sam koji će trčati sutra protiv? Znam. Ne. Tajna je. Nemojte pustiti. Znači domaći prvenstvo, koliko će imati u... Biće dosta debitenata i biće Mogu vam samo reći da će biti dosta debitanata, dosta igrača koji nisu, ne kažem, nisu mnogo igrali, ali ima igrača koji su odigrali dosta utakmica, vodio sam o tome računa. Ima nekih kao Stojiljković koji je igrao finale u nedelju, koji neće igrati, ima Tošić koji je u subotu isto igrao sa CSKA, znači svi ti igrači koji su igrali ovog vikenda neće igrati, neki koji su imali malo povreda, neće ni oni igrati, tako da ćemo imati dosta mladih igrača, novih lica koji imat ćete prilike da ih vidite. Njih vidjet ćemo kako će da se adaptiraju, kako će da igraju, ali oni imaju veliku želju. Vi znate kad prvi put dolaze i kad su debitanti, svakako nemaju nekog internacionalnog iskustva, ali imaju veliku želju. Vidjet ćemo da li će to biti na nekim kvalifikacionim utakmicama, ali ovo je utakmica prva od ovih i možda, ne mogu da kažem najslabiji protivnik od ove tri, ali ipak protivnik gde mogu da sebi dozvolimo da ih pustimo, da vidimo, da im damo i šansu i da debituju, da nam pokažu šta su sposobni da urade, prema tome daću im šansu i posle ćemo da idemo sve ovako sa igračima malo, ne kažem jačom ekipom, nego ekipom koja eventualno treba da se približi nekoj prvoj utakmici, mada do prve utakmice ima mnogo vremena i bit će mnogo promjena. Sigurno možda će biti i novih igrača koji sada tu nisu sa nama. Recimo sastav Kipra, to su to bitno na mjestu forme.
Mi smo igrali ovdje kod selektora Mihajlovića protiv selekcije novinara. Koliko se sjećam, bilo je dosta ljudi na tribinama i očekujem zaista dobru podršku, jer je dobro poznato da ljudi iz ovih krajeva vole fudbal i sigurno da će doći da podrže svoju zemlju i šta ima da i poručim, to je da ćemo dati sve od sebe da napravimo dobar rezultat i naravno da će nam to biti lakše uz njihovu podršku i ukoliko tribine budu popunjene.